Vaše mobitele, ko puši upaljače, ajmo da pijemo.
Jedan veliki poljubac za sve vas. Rekao sam večeras Sleman i ovi nani svi smo jedno. Rekao sam 5-0 i neka vas Bog čuva na svakom vašem koraku. Tako je, svako vam dobro, volim vas vaš vate, Bog. Naša domina, ovi nušo, naša domina.